Samo uvijek me pila da me šminka, ali ja se ne da. Mislim da jesam, ali ne mogu se... A ne mogu se sad sjetiti za što. Jel sam ja tebe zamijenila to s nekim? Mene! Kako sam mogla? Mene! Hiti zamijenim ako možeš, da te vidimo. Oh. Ivana Mišković, zagrebačka influencerica, ostala bez zubiju. Mame, samo puno šminka, volim te. Pozdrav ljudi, dobrodošli nazad. Danas je sa mnom moja prijateljica, influencerica Ivana Mišković. Danas ćemo raditi nešto jako jednostavno, zato što ona dosta jednostavna po pitanju make-upa, već ima svoje trepavice. I općenito svega. Ne šminka se baš jako poput ostalih djevojaka, tako da ćemo ostati u tom tonu, ali bar malo da te onako svježim za dan. Može. Ovo sam svima stavljala, ovo je najbolja stvar. Hydra Pro Glow, krema za lice, odlična je. Da ćemo te malo, znam da si mi umorna. Da, još se nisam oporavila, svi događa ovaj mjesec, ali okej. Okay. I čujem ti po glasu. Da, malo sam promukla, ali dobro. Ti promukla, šta će biti? Ne, šta će biti, kao ja inače, tako šutljiva pa... Ja mislim da bi, ona bi pričala i da nema glasa. Da, kroz uši bi valjda progovorila. Da si lijepo baš tamna, to ti je ostala bojica još od ljeta, a? Da. Svaki put kad dođem, ti si sve mršavija i zgodnija. Kože, pa ono, previše vremena prolazi očito. Želim kao biti tu dok traju promjene. Kako sam ja nesretna što tebe nema, pa još. Da? Odmah, ne možeš jesti. Toliko ti nedostajem da ono, ne možeš ovakvi. Da, daj mi ispričaj za sestru. Da, koliko za moje ste različite? Po čem ste različite? Znači, prvo sve različito izgledamo, različita boja očiju, različita boja kose, visina, građa. Niko ne liči, znači, ni na koga. Zato što moja najmlađa sestra... Očudno zvuči. Niko ne liči, ali doslovno. Zato što moja najmlađa sestra dosta liči na tatu, srednje na mamu. Ja stvarno, ono... Mama... Šalimo se. Mamica, volim vas. Ovaj, totalno smo različite, ali mi ono, znaš dobro, moje seke i po karakteru i svemu, puno su staloženiji i prizemljeniji od mene. Mislim da sam ja ono, znaš, samo ne gesto be that crazy sister. Ti si nesuđeni sin. Ali ja bi bila dobar, pravo, ja to vama samo ja govorim. Znam, baš ja bi znam. Ono, naš. Ja znam. Bravo, ono. Frajerčina, baš bi bila. Inače, za sve žene koje ovo gledaju, Ivana je stvarno netipična žena. Sve ono što ženama smeta, njoj ne smeta. Njoj je sve kontra. Tako da bi stvarno, ta parola je istinita. Bila je klasičan frajer. Da, ja bi bila klasičan frajer. Možda ne dobar, sad ne znam ko voli kakve frajere. Kako vi frajere volite? Hajmo malo, nisam tako ne pričala baš da. O tome. Gospođica Peric, kako muškarce volite? Stvarno mi ljestvica nije tako visoka. Da, nije dobro što ti kriteriji. Što sam ovoga starija, jedini kriterij je da bude normalan. Iskren, normalan i to je dovoljno. Mislim, dovoljno. Tu ulazi naravno sve one podstavke. Da je nekako, što si stari, sve manje gledaš u izgled, ne želiš nekog buntovnika, želiš... Da, više nije ono kao želim bad guy, ja želim, ne, apsolutno. Ono, želim malu dobricu. Pa želim, da, zato što shvatiš... Osim mene kao voli seljačine. Dobro ti ide. Mislim, sva sreća, pa ona i njen dečko su, to je njihova normalna interna, da. Uobičajena komunikacija. Sve je to okej, ne morate se ništa brinuti. Sve je u najboljem redu, još uvijek sam sretna i ispunjena. Vidiš da blistam, Jelena. U te zaljubljenosti, ono, još uvijek me drže leptirić. Čekaj, kakav je tvoj tip frajera fizički? Pa sve ono što moj dečko nije. Jel? Znaš da ja volim brutalno visoke frajere. Plauša, da. Bez brade. Ne, mislim u zadnje vrijeme sam baš primijetila i to je vjerojatno zbog njega. Da se mi samo sviđaju frajeri s bradom. To je istina. To mi je nekako postalo, iako sam ja tako njega nagovorila da proba bradu, on ima bradu kad smo se mi poznali. Ozbiljno? Znaš šta je muškarcima? Muškarcima je brada što nama ženama šminka. Da, pa sigurno. Ali stvarno. Zašto si se ti tamo... zašto se čudiš? Pa jesi vidio sebe kad... Mislim, sjećaš sebe bez brada i s bradom. Kako si se zgodni? Bez brada zašto je malo finiji. Eto, ljudi moji, čuli ste. I to frajer s bradom, a? Inače, imamo jednog jako zgodnog dečka ovdje, snimatelja Domagoja. Nećemo vam ga sad pokazati, ali isto ima bradu. Isto ima bradu. I super ti stoji.
Da. I slobodan je. Slobodan je. Doma sve žene. Stavit ćemo njegov broj ovdje. Stavit ću sliku negdje u nekom trenutku. Kao zove. Da. 08, 08. Nekak je išlo na fora. Tiko. Na njemačku. Ja. Ajde, ajde neki ruk. Je, pa dobro, pošalimo se malo, sve to za ljudi. A tako da mogu je? Evo ga. A čekaj, Elena, rekla si sad kao fizički više nemaš tip frajera. Ne, ne, apsolutno fizički apsolutno imam. Ja sam pričala baš samo mislim. Kao kvalitetama. Tako je. Ali fizički ja volim, naravno, crne, visoke bradate. On je turski tip frajera. Muževan. Mm-hmm. Ono baš da je frajer. Da. Jel možeš mene zamisliti, mislim, ne znam, s nekim plavim, nema šanse, nekako ne bi mišla. Ali znaš šta bi ja tebe, sa nekim istetoviranim, sa onom kratkom black kosticom, nekim nabildanim, ono nogometašem tipa David Beckham 2000. Nemoj nogometašem. Da, no. Neki Britanac, onako, nemoj i ti zajedno. To bi meni bilo, ono, baš je dobro, a zašto ne? Ne, totalno ne. Ne, baš bi ti trebao tako neki brutalno cool frajer, ono da ga mi gledam. Da ja... Da ga mi gledam. What the fuck? Budem cool, a? Ili da ga ti gledaš? Pa da, malo mi... Najgore da se i mi u društvu malo ogledamo. Pa ne više koliko već godinama gledamo samo ovu trojicu. Više mi je dosadilo. Gledat ćeš cijeli život. Šta ti je par godina za cijeli život? Aha. Ja sve gotovo šta ću biti mladog dubica. Može budala. A, inače ovo je naša sezancija, tako da... To je sve isto. Sve je okej. Okay. Jesi sretna što si udala sestru? Jako. Najbolje vjenčanje na kojem sam ja bila. A bila nikad nisam si na 100 vjenčanja, valjda? Ja inače pohodim vjenčanja vrlo često, 10 do 20 puta godišnje, ali doslovno ne karikiram. Kako nisi bankrotirala već? Pa eto, pobrinem se za te kuverte nekako. Yeah. Imala sam baš TikTok u kojem sam prav rekla, ajme kad krenu kupit kuverta, tebi 10 svadba u mjesecu. Dobro ide influencer. Da, pa očito kad punim kuverte na svadbu. A, znači, moja seka, mislim, znaš nju koliko je jednostavna i sve, ali stvarno je takva bila kroz cijeli proces svadbe. Nijednog trena nije bila pod stresom, nijednog trena nije nešto komplicirala. Njih dvoje se nisu odvojili jedno od drugog, cijelo vrijeme su se grlili, ljubili. Sam bila glavna na svadbi. O, da. Sve stolove sam obišla. Ja. Stolice, band, znaš mene. Krošiber se penjala u koloni, baklje pala ispred crke, baš ono u fulu sve odradila, tako da je bilo prezabavno. Daj mi reci, mislim, super ti je koža, jesi šta radila u zadnje vrijeme, s čim njegoviš lice? Znaš da, stalno ide na tretmane moje, na dermaperm, na kemijski peeling. Pa da, s obzirom da nisi bila u Zagrebu, znam da nisi mogla ići, ali koristiš pa, nešto izdražiti. Pa čista čegu. Što sam vidjela kod tebe, da ovaj. E pa vidjela sam prije mjesec dana da si ga stavila, ja ga koristim već 100 godina, od ljeta. Znaš da sam ga ja vidjela kod tebe, kad sam bila ljeto sjeti u Splitu. Aha. Vidjela sam ga kod tebe, jedna sam guzla i baš mi je dobar. Je, meni je super, i znaš šta mi je dobro, čekaj, tu sam stavila. Njihov cleanser, to jest gel za čišćenje lica. Znači, lice mi sjaji. Ja, znaš šta je meni lipo? Znači, ne znam kad mi je lice bilo tako glatko. Ne možeš, ja mislim, ti prstima dovoljno, njega dobro istrgati ko što može uređati. Istina. Ja kasnije kad prođe, znači to ne da bude glatko, očinom ko da mi je 5 slojeva kože nema i da će mi upiti sve što nakon tog stavlja. Koju stranu koristiš? Ovu, ja nisam još ovu probala. Mislim, ja sam probala, ali isto ova mi je najčešće ovu stranu koristim, zato što nekako te sitnije imamo čak da još bolje mi ne očiste. Ovo mi je više za masažu. Ja sam uvijek mi skroz uže, znaš da imam ovdje proširene pore, tako da mi baš ono lipo sve iščisti, baš to što ono totalno clean. Mislim, za sve koje možda zanima ovaj proizvod, to je zapravo sonični uređaj za čišćenje lica, kao što ona sad rekla. Možete vi očistiti lice i naravno s rukama. Nekako se lice puno bolje očisti s tim četkicama, kao da napravi određeni peeling, ne jaki, nego lagani i možete ga koristiti svaki dan. Tako da, evo, ja ga stvarno koristim, tipa, ne znam, 3 puta tjedno. Jer nekad mi se ne da, jer sam preumorna, ali trudim se barem 3 puta tjedno i stvarno mi lice bude svježije i sjajnije i onda nakon toga možete koristiti bilo koju kremu koju inače koristite i odličan je. I sviđa mi se što je ovako pastelno roze. Ja sam gledala ima još boja. Ima još boja. Ja nisam znala, ja sam uzela roze jer sam vidjela kod tebe roze. Ima roze, ima ljubičasti, mislim da ima... Ja sam da neki plavi. Ako kao mint boja. Da, kao mint. Taj mi je baš lipo, ali ja sam rozi. Evo sad sljedeći put kao. Kad krenemo na put negdje. Daj, trebamo se dogovoriti sad pa ići negdje. Pa ići ćemo. Baš sam pričala s Britom. Moramo se
prije nego što krenu praznici i to dogovoriti neki vikendić. Ja sam za. Ja bi neki party vikend. Žena, žena ne staje. Mora. Ja bi, ja bi. Mora. Ne, ne, ja bi stvarno neki ono. Pa ići ćemo negdje, a? Da, smisli, ali baš... Smisli, ti si partijanerica, ja nisam, da. Ja sam mama, baš ne idem van. Pa da, tako da i mi moramo odvlađati. Inače bi bila užasno brutalno dosadna i ne bi izlazla iz svoje kuhinje. Pa jesam, ja mislim. Tako da smo mi to... Pa mislim sad... Kao na Jamajku. Ne, šta je za mene partijanje? Za mene partijanje, to je izlazak. I otići lijepo na večericu, piće dva, tri doma. Sve što ona budna iza 8 na večer. Zato što svaki put kad god negdje odemo, gospođica pobjegne kući prije ponoći jer je ona... Mama, naša pepeljuga, mama. Pepeljuga. Nema, sad ićemo ti... party weekend bez spavanja, znači nema ono prije znaš jutra. Znaš ti što znači ići van, gore gle, ići van i drugi dan se probuditi u 7-8 ujutro s klincem i se, moraš ga ne mogu zamisliti za jer... Spremit mu doručak, igrat se znači, svi. Znači nije to isto ko ti koja možeš spavat drugi dan. Znam, ali ja ne mogu zamisliti jer ja se ne mogu brinuti za sebe sutra, sam se moram brinuti za drugo ljudsko bić. Le? Pa ja da naš stage, morat će vikend kod bake otići. Pa taj jedan može. Taj jedan može, ajte, nismo sad bile dugo. A nismo bile od Kraljeta, šta? Jel' tako? Pa gdje smo bile? Ne, pa bile smo u Milanu 9. mjesecu. Da. Ja i te, ali dobro, kako smo bile? Kao, nismo dugo, ima već ono. Par tjedana, nije šala. Ja zatvori oči, sad ćete malo... Što je to? ...otuširat. Što više, to bolje. To ti je... Jako fino miriše. Prime and Fix, Kiko, fiksator. Baš lijepo miriše. Yes. Mislim, to Jelena zna, sve ćete znati. Ja se stvarno ne volim šminkati, iako se to ne bi reklo. Jer ljudi, sam skužala, baš imam mišljenje da sam nekako uvijek sređena. I to one stvarno znaju da ja 7 dana u tjednu, 3 valjda budem bez šminke. Što više mogu, to bolje. Čak i u naše izlaske. Ne samo s malo bronzera i BB kremom, tako da ja baš ne volim. Ali evo, ovo recimo nije jaka, mislim sad, ne znam, za... svako od nas ima svoje pojmove šta je previše, jesi šta je premalo. Jesi stavljala puder? Jesam. A to je meni jako već s puderom. Ovo je kao izlazak na svadbu. Da, evo ovako vam ja idem po svadbama svojim. Meni bi to bila neka dnevna, malo bolja dnevna varijanta za fotkanje, ako idem negdje. Malo da. Na ručkić. Dobar tiče, na primjer. Dobar tiče, da. Ili u park. Ili do kuhinje. Pa nekome je to izlazak. Mislim, ja vjerujem da sve žene koje ovo gledaju, koje su majke, će se složiti sa mnom i znaju o čemu ja pričam. Ona naravno ne može to znati. Samo vi, mame, zajednica. Pa da. Mam community se možete, pa da. Istinski razum. Tako da podržite mene na nju. E, toliko su oloke pigmentirane da ako fulaš, bolje nemoj. Nemoj fulat, odlične su im olovke. Ajde malo pričaj ljudima o sebi da te malo više upoznaju šta si radila prije ovog posla. Znači ja sam po struci novinarka, magistra novinarstva, završila sam odnose s javnošću i televizijsko novinarstvo, ali bavila sam se modnim novinarstvom i onda sam sa 24 godine postala najmlađa glavna urednica u Hrvatskoj. Radila sam na jednom lifestyle portalu Vol.hr. Nakon toga malo pomalo sam otvorila svoje društvene mreže i eto, ekipa me počela pratiti, tako da sam se sad prebacila, imam svoju firmu za promidžbu putem društvenih mreža, vodim drugim klijentima društvene mreže i svoje, tako da ako me ne pratite, zapratite me Ivana Misković 95. Koliko si dugo u vezi, to zapravo nismo rekli. Pričali smo sve nećemo, o tvojoj vezi, nećemo pričati o mom privatnom životu. Ojoj. To sigurno nikome nije zanimljivo. Ali dugo, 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 dugo. Dugo, dugo, jako dugo, nisam single. Ko znam ću li kad više biti. Nafiksirati. Dobro. Okej, okay. Shvatili smo. Stvarno film, još ako neki parfum. Da. Ajmo ovako. Ajde, da čujemo. Makarska ili Zagreb? Joj, sad će me svi ubiti, ali Zagreb. Čekaj, sad si mene šokirao, stvarno. Da. Nije, ja Makarsku volim, znaš, samo da stalno trčim doma, idem dole, ali ovo sam je zabrala za živiti i ono, ja kad sam se vratila iz Njujorka, ja sam inače živjela u Njujorku prije 6 godina, kad sam se vratila za Hrvatsku, sam shvatila da se ne mogu zamisliti u nijednom drugom gradu osim Zagrebu. Znači, nigdje na svijetu, a kamo ni Hrvatsku. Tako da, molim vas Dalmacije, nemojte me ubiti, ali Zagreb. Ovo je nešto novo iza mene. Eto, vidiš. Ovo nam je dobro došlo da upoznaš svoju prijateljicu, malo bolje. Evo malo modi. Koliko ti je moda bitna? Jako mi je bitna. Samo
Dosta mi je bitna, ali ti znaš da se ja na dnevnom nivou, meni je samo važno da je ležerno, da mi je udobno. Ne znam, da njima dama dolaze ono, u širokim duksama, papučama dole, baš mi je jako bitno da mi je udobno, ali opet ako negdje idemo, to znaš. Ali naši ne znaju da ja baš volim da to bude onako tip top, 100%. Ok, apropo toga, misliš li da odijelo čini čovjeka? Prvu sigurno da čini, jer ja znam da ja samo po sebi zaključim. Za neko su pogledala kako je odjevena, ja već imam u glavi otprilike kakav bi to karakter mogao biti. Ajmo pričati sad da je tema da su muškarci, ideš na prvi date, pa kao kakav ti prvi dojam ostavlja. Ako si mi došao u prljevim tenisicama, onak, to je već jedan big no. Ako srčeš kao, drugu nećemo popiti. I tako. Tako da, u tom smjeru ja da. Da. Ali ne da odjelo čini čovjeka u, kao... Ne, mislim pa... Ali na prvi dojam. Ne, svi znaju koliko sam ja srčana i stvarno da mi je ono karakter i energija kojom neko dašilje mi je sve. Ja znam koja se ne može družiti s negativnim ljudima koja stvarno ima toliko uzak krug mojih bliskih ljudi, tako da meni stvarno, ja sam osoba za koju se ne može reći, ali da mislim da odjeluje, da bilo nešto čini čovjek osim njegove energije i njegovog karaktera, ali za prvi dojam, ja prva ono, čim vidim neku curu koja je dobro obučena, ja želim ono, da se ona dođe druži s nama, da ide vamo, da ide tamo, meni je baš važan nečiji stil. Ja po tome stvarno zaključim kakva je neka osoba. A kako tražiš inspiraciju za svoje odjevne? No, mislim ono, u svakodnevnom životu, svi mi na društvenim mrežama, ali ja mislim da dosta toga ono, pomiješam u podsvijesti, onda kad nešto obučem, tek kasnije se sjetim da sam ja negdje nešto slično vidjela. Meni su Hrvatice inače brutalno obučene i ja muškarce baš ne gledamo, samo da se znam i se zezamo sa bradom, stvarno, ne znam kad smo se okrenuli za nekim pravom. Ali i muškarci ali, danas isto. Da, ali za curama se stvarno redom okrećemo i volimo dati kompliment svakoj dobro obučenoj ženi. Koji ti je onda najbolji trend ove sezone? Ne, a evo kargo hlače, da, ja volim da je ležano i da je udobno, kargo hlače kao broj jedan, plus sad mi se vratile za notice. Ja imam one bež, znaš čizme što su preklope, ajme, to mi je... Nemam sad trenutno za nove. Piće do Božića, proradit će kartica, tako da mi je to najdraži pravi trend kojeg još nemam. Najdraži kolač ili torta? A ja volim ledeni vjetar, ali samo od moje mame nijedna slastičara nam još nije napravila identičan ledeni vjetar kao moja mama, tako da, ledeni vjetar nam je. Meni je ledeno nebo. Kao i načica toga, samo bez voća. Ja, bez voća. Uh-huh. A ja obožavam voća. Mislim, koju hranu ja... Kao ne volim! Ja volim sve. Tako da, volim i voću. A ništa se ne prima. Inače, ej da, pa fun fact o tebi. Šta? Jelena super pravi makarunce. Meni ih još nije napravila. E, vidiš, tu temu sam prošla stalno s Britom. Stalno se hvali time. Tako ali makarun se stvarno super radimo. Eto, ja još nisam probala ovi par godina prijateljstva, tako da, Jelena, iskaže se. Pa mislim, kad se ode kod bake na vikend, onda bi mogli. To je tako. To je tako se, Meksička. Ti na party vikend ponesi u plastiku. Inače, Jelena... Ja ću biti vaša mamica. A inače, Jelena svaki put kad ja i ona idemo, evo svaki put kad smo negdje išle same, ona meni, hoćeš vlažne maramice, hoćeš nešto pita, hoćeš nešto... Znači, prava mamica, cijelo vrijeme se brine o meni, ja ne moram ništa, ja samo spakiram stvari, sjedna na auto, ona me još i vozi. Ja lagano, čila na opusnice. Tako da vam je Jelena jedna, ono, dobra, brižna dušica koja brine za mene. Pazi da sam na pravom putu. Kako mi hvalila sada, nisam ovo baš očekivala. Eto, da bi napraviš makarunce. Inače ne hvali baš ovako, mislim da to do kamere. Da, a ja inače sam jako sarkastična i ironična. Da, tako da ja ne znam šta je sad od ovog istina, da. Ne znate ni vi. E, to je fun fact o meni, da sam užasno ironična, ali baš... Ima dosta fun factova Ivani, ali... Stay tuned! Kako ju ja zapravo volim zvat, najbolje noge Zagreba, iako sad ne možete procijeniti, ali čekirajte Instagram, vidjet ćete o čem pričam. Hvala vam lijepo, uvijek ste tako divni, puni komplimenata, gospođice Perić. Baš mi je bilo zadovoljstvo danas biti tu. Hvala meni što si me ugostila. Hvala te što si mi došla. Hvala da sam opravdala to očekivanje. Pa jesi, ali sad ti meni, gledaj, nisi se ni pogledala, da se pogledala. Sad ćeš se šokirati jer kao jako, za tvoje pojmo. Malo je prejako, ali je... Dobro, ajte. Popila me žena može. Sada. Ja mislim da ćete se složiti sa mnom da je dobro, ali tako? Mislim, ajde, vi me reći, ne mogu ja hvaliti svoj rad. A Domago, ajde ti reci. Ti si zvijezda ovog videa. Eto, Domago je pohvalio. Čekaj, sad... Sad znamo zašto me Jelena inače ne šminkam. Eto, toliko o tom. Idem ti poklončić. Aha, dobila sam i poklon.
Yes! Ju, ovo je baš lipo. I ne sad tako da ona se pokrije. Tako baš lipo da imeni neko malo. Tududu! Izvoliš. Hvala, mogu li znati šta je to? Malo častim. Pa možeš pogledati šta ima unutra. Apoteka HR. Yes. Vidim tu aven, vidim biodermicu, dobro. Ja, nešto nam je isto. Hvala vam. Čekaj doma koji će mi dodati. Može. Kao... Ovo možemo iskoristiti. Ja inače baš ne pijem alkohola, ali evo. Hvala vam što ste mi ovo donijeli. Hvala ti, Jelen. Moj na poklonima. Ništa. Kao da mi je drugi. Mi je rođen dan. Čuje se ram pa pa. Ne znamo dalje, ali baš teram muziku pozdati. Ja, ovo se mi poteško je. Ljudi, ništa, to je to. Pratite daljnje epizode, gledajte koga će još Maja Jelena ugostiti, fun fact-ova drugim ljudima i to je to. Like, share, subscribe na... Kako se zove tvoj kanal na YouTube? Jelena Perić. I Jelena Perić. Evo, preuzela je moju ulogu, tako da sve ste čuli. A vi slobodno dolje komentirajte što mislite o njenom make-upu danas. I to je to. I slobodno mi dajte ideje za možda neke sljedeće videe, kog želite vidjeti možda u sljedećim videima i vidimo se. Ćao! Lezerka, prekrimo sljedeća 3 tjedna, morat ćete rezati ovu vesu. Tako da makni moj vez. Evo vidiš, sad nam dragi doma ljudi. Koji, evo, sad smo kao i previše pretjerali, jel? Aha! Danas lijepo odeš doma. U mogućnosti i dalje imaš moju šminku, staviš si... Ja sad idem odmah to skinut, samo da se zna. Da. Ako ih bude prije. Šta je bilo?